Šta su to fanovi? Da li su fanovi ljudska bića? Da li su fanovi životinje? Da li fanovi mogu da se jedu? Da li se fanovi mogu mazati na hleb? Da li fanovi mogu biti loši? Da li fanovi mogu biti dobri? Dobri. Da li ću ja ikada imati fanove? Da li sam ja nečiji fan? Da li ću večeras imati palačinke za večeru? Sve ćete to saznati u ovom klipu, tako da ljudi, idemo u vrste fanova na internetu. Svima ljudi, moje ime je Coni. Kao što vidite, u današnjem klipu radimo vrste fanova na internetu. Video sam da klip vrste youtubera, to jest 8 vrste youtubera, tako se zove klip. Video sam da je taj klip jako dobro prošao, tako da smo odlučili snimiti neki drugi klip vrste nečega. Raspitivao sam se malo po Face, YouTube, ovo ono, i provalio sam da se dugo nije snimalo nešto na temu vrste pratioca, vrste fanova, vrste... Tako da sam za ovaj klip odlučio da pričam malo o fanovima. Pre svega hoću da kažem da u ovom klipu ne pričam o svojim fanovima, o vrstama svojih fanova, jer ne mislim da imam fanove. Mislim, puno puta mi se neko javlja u porukama, bre, ja sam tvoj najveći fan ovo ono. Čak i da imam fanove, moji fanovi sigurno nisu ovakvi. Mislim, možda i jesu, pošto je ovde vrste raznih fanova, ali ne znam stvarno šta sam mislio sada da kažem. Jako mrzim ove dugi uvode u klip, tako da evo samo ću da vam pokazujem te vrste fanova redom, vi ćete valjda da skontate, nadam se da ćete se prepoznati, to jest da ćete prepoznati neku vrstu fanova, možda ste i vi takva vrsta fanova, ko zna, možda da, možda ne, bla bla bla, idemo na klip, čak čak čak, hš, hš. Ok, prva stvar, znate one likove koji su, to jest ima ih nekoliko, i oni su armija, znači armija fanova. Mislim, ne bukvalno armija, ali oni sebe nazivaju armijom fanova. Ima takvih klikova dosta. Šta? Halo. Halo, čujemo se. Halo. Jeste li svi na mestu? Tu sam. Da, čula sam, sve vreme je. Ljudi, došao je taj trenutak. Čarovao sam ga na svim grupama. Tako je. Coni izbacio novi video. Znate šta nam je činiti? Da, ja sam ga prvo lajkovala, pa sam da ih posle počela da gledam. Cone donja crta ft. Reci. Ja ću pisati hashtag Cone trending, hashtag trending, hashtag Cone army, hashtag Cone naj. Cone donja crta sve, donja crta na, donja crta svetu. Ponovi. Ja ću pisati hashtag Cone mi je sve, hashtag najbolji klip, hashtag trending. Ok, ljudi, svi smo na broju. Vreme je da počnemo. Napisat ću da je najlepši. Ok, druga stvar su emocionalni fanovi. Znači, otprilike ti fanovi, kada ste vi tužni, oni su isto tužni. Ok, tužan efekat. Tužna muzika. Tužna faca. Idemo. Ljudi, ne znam kako da vam objasnim ovo, znači... Jednostavno... Ja sam otišao sam do pekare. Kupio sam hleb. Krenuo sam kući, ali... To što se desilo... me je zaustavilo. Kada sam kupio hleb i kada sam krenuo da izađem iz prodavnice... Ispala mi je kesa i... I hleb je pao. Taj hleb nije bio moj. Hleb sam kupio za mačku, ali... Ne mogu. A kada ste vi srećni zbog neke stvari koje su se vama stvarno desila, to jest, ne morate vi, nego taj lik čiji su oni fan je jako srećan zbog toga, oni su isto srećni iako nema ništa od toga. Ćao svima ljudi, znači moram nešto da vam kažem, znači dobio sam nove slušalice. Slušalice sam dobio nove, znači od sponzora, sponzor mi je poslao nove slušalice, ja ću konačno moći da slušam muziku glasnije nego što sam ikada do sada slušao, znači puno hvala mom sponzoru i hvala svima vama koji ste mi pomogli da ja ovo dobijem, puno vam hvala. To, bre, to.
treća vrsta fanova su ljudi koji su opsednuti vama. Znači, ne znam, šta god da stavite na Face, Instagram, Twitter, YouTube, oni će biti opsednuti vama. Neko kuče laju u pozadine. Ok, ajmo jednu sliku za Instagram. Oh my god, kako si lep, kako si lep, oh my god, like, oh my god, najlepši si, oh my god, ti stvarno nisi realan, oh my god. Na, to je dobro ispalo. A da slikam noge, to je isto cool. A, oh my god, najlepši noge na svetu, a ja ne verujem, oh my god, pa ti, a, oh my god, najlepši si, like, follow, molim te, zaprati me, PLZ, ja sam ti najveći fan. Četvrta vrsta fanova su hejteri. E, sad dan će sada neko i reći će, oh my god, cone, ali fanovi nisu hejteri, to jest hejteri nisu fanovi. Fanovi te vole, hejteri te mrze. Da ljudi, ali postoje neki hejteri koji postanu hejteri, a bili su fanovi. A postanu hejteri iz nekog jako bolesnog razloga. Evo vam primjer. Ej, Cone, najbolji si youtuber na svetu. Ja stvarno ne znam ni jednog boljeg youtubera od tebe. Jako si kvalitetan lik. Imaš puno talenta za snimanje na YouTube-u. Mogao bih još da počneš da snimaš Minecraft. Zato što ja volim da gledam preživljavanje. Inače, poseti moj kanal, ja isto snimam Minecraft, pa možemo zajedno. He. Inače, najbolji si pozu. A, odgovorio mi. Šta? Nećeš da snimaš Minecraft? Ne voliš da igraš Minecraft? Hejtujem, mršut, p***erine, kako smeš da ne igraš Minecraft? Ti si jedna p***ička, ne mogu da verujem što ja gledam. Ubij se, molim te, ide dislike, znači svaki klip. Ubij se, beži od mene tamo, beži. Neću više ni da te gledam, ni da te slušam. Pusti me na miru, ja stvarno ne znam šta ja radim od svog života, ti si budala, beži. I peta stvar, poslednja stvar, su oni najpoznatiji kojih bukvalno imaju ljude koji imaju 100 subscribera, imaju takve fanove. A to su prvi! I čas ime ljudi, moje ime... Prvi! Okej... Danas ćemo da najavimo potpuno novi klip... Znači, kao što sam rekao, danas ćemo raditi nešto potpuno... Prvi! No, novo... I to što ćemo raditi je... Skeč koji sam mislio... Prvi! Jednostavno, da je taj hleb bio za mene, meni ne bi to bio problem, ali... Prvi! Šta nije u redu sa tobom? Pusti me. Da je taj hleb bio moj, a ne bi imao... I to bi bilo to za video, ljudi, nadam se da ste s video. Ako jeste, lajkujte ga, idemo na četvrti klip uzastupno da pređe 1000 lajkova, bilo bi brutalno, znači obavezno ostavite lajk ako vam se ovaj video svidio. Želeo bih puno da pozdravim sve ljude koji mi pišu u porukama, pozdravim u klipu, možete da me pozdraviš u klipu, zašto me ne pozdraviš u klipu, možete da me pozdraviš u klipu, molim te me pozdravi u klipu, meni zašto da me pozdraviš u klipu, ne znam zašto me ne pozdraviš u klipu. Stvarno puno vas traži da ih pozdravim u klipu i ja kada sam bio na 4000 subscribera, odlučio sam da napravim klip pozdravi i tada sam pozdravio oko 200 ljudi. I taj klip je jako dugo traja pola sata. Tako da sada da pozdravim sve vas koji tražite pozdrav, trebalo bi mi 3 sata, bukvalno, da snimim klip, a ne bih nekog da punim YouTube kanal tim stvarima.
Znači, stvarno mi je puno drago što me pratite, što me podržavate, što vam znači da vas ja pozdravim uopet. Znači, ne znam zašto vam znači da vas neki lik ono pozdravi i kaže vaše ime, ne znam, bleh. Ali jednostavno ne mogu, znači, pravim live-ove, na live-ovima, na live-ovima vas sve pozdravim, što odbrojava? A, baterija. Na live-ovima vas sve pozdravljam, kako je teško reći na live-ovima, a i pet puta brzo na live-ovima. Mogu ja to. Na live-ovima, to je četvr, pet idemo. Na live-ovima, ništa lakše. I da, htio bih da se zahvalim... Fuck, zašto je otišao Lazar? I da, htio bih da se zahvalim mom drugu Lazaru sa kanala Srpski Artgazam koji me nacrtao super i ako i vi želite da vidite, to jest da vas nacrta ili da vidite kako neki drugi youtuber je crtao, imate link u opisu ako hoćete da postite njegov kanal, tako da, da. To je to ljudi, ostavite dole predloge za nove skečeve, nove challenge, nove izazove, nove challenge izazovi su isto fuck. Nove neki teme, klipovi, vlogovi, bleh. Idemo na 1000 lajkova i pozdrav.